Vredno je sve ono što voliš. Kad si u provodu i želiš da se pokažeš, ponesi čipsi rebrasti u potpuno novom izdanju. Kupovinom bar tri proizvoda vredno je zajedno uz račun veći od 2000 dinara. Ostvarujete 10% popusta na sledeću kupovinu. Vredno je zajedno u Ideja, Roda i Mercator prodavnicama.